Dobro jutro, dobar dan, drugo i drugarice, moje ime je Nenad Pagonis, ovo je emisija Život pobednika. Danas u emisiji imamo dva specijalna gosta, jedva su se dogovorili da dođu zajedno, nisam mogao da ih odvojim. Specijalni gosti zato što su u zadnje tri godine izmamili mnogi osmehe na lice Novosađana i na lice cele Srbije. Moji današnji gosti, Dimitrije Banjac i Čika Đoka Čvarkov, dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro. Dobro jutro želim. Kako ste, gospodine Đoko? Pa, šta da ti kažem, dobro je, jedino što, mislim, nisam sad na poslu, pa mi odmah da kažem. Jel firma sad pravi probleme ili? Pa neće meni praviti probleme, znaš, ja sam tamo ostavio sako da izgleda kao da sam tamo, znaš, i telefon. I kafa se dimi stalno, tako da oni, znaš, kad uđe neko, onda će reći, znaš, ovaj je tu. Ha, a jebeš ga, nemaš to sad. Dobro je, gospodine Dimitrije, vi, kako ste vi? Pa dobro je, dobro je. Sve okej, okay. Porodica, žena, dobro? Dobro je, Bogu hvala, sve ide normalno. Kako trpite ovu izbornu kampanju? Izborna kampanja u samom jeku, dakle, finiš, ulazimo u finiš, finiširamo. A, evo, sprema se sutra i taj, sutra možda da. Čak i najbolji dan izborne najbolji dan, kampanje. Da. Najvažniji dan. Najvažniji dan, da, predizborna šutnja. U danu naših da, života. Da, da, predizborna šutnja, da. Tako da malo da se i mi odmorimo. Da se odmorimo, da. Reci mi, postavit ću vam pitanja, imaću šest pitanja ovakvog klasičnih pitanja koje postavljam svima, ovako u opštenom životu, o nekom normalnijem sistemu vrednosti, da malo, eto te današnje klince, da malo izvedemo na pravi put, u smislu da im pokažemo da može se uspeti u životu i bez nasilja, bez kriminala, bez tuča, da. Bez sakaćenja da. Ljudi po ulicama, srpujima i tako dalje, tako dalje. Tako da, prvo pitanje za vas glasi, šta je po vama najlepše u životu? Ja ću prvi odgovoriti. Čekaj, Đoko, vi izvolite, da, može. Majonez! Majonez, najbolja stvar u životu koju sam video. Majonez! Ja baš često koristim da kažem majonez, ima raznih majoneza, mogu da ti pričam o tome koliko hoćeš. Jedino što navalim kad baba moja napravi, onda od 16-17 jaja u lupa, bude dosta žutkast. Ali, slovenački, fantazija, odličan. Fantazija ali, majonez. Ali dijamanti i ovi... Pa, oni su, da kažem, kaskaju, ali mogu da ti kažem da nije loša. Majonez je, dakle, za mene, da kažem, što god što se kaže u našem narodu. Jer, vidi, sa majonezom svako jelo je lepše. Razumeš šta ti pričam? Vidi, ako skumneš tubu, Ja kad sam bio mali, ja sam čitavu jeo tubu nasuvo. Bra, nisu se pravili onakim onim kantama, ono ko znaš, ulje, jaje, mikser, tako? Tako je, ulje. Ulje se polako dosipa. Tako je, odasipaš da. Ulje, baba moja to kad napravi, to bude isto, baka mada ja ne volim, ma ne volim ništa, kaži. Da. Nije to više, ona je, znaš, ostarela, onda k ne vidi, onda se zabroji. Ja kažem, pa šta je ovako žuto? Kaže, stavila sam 16 jaja. Pa je, pa ti će 16 jaja u meju radnju, da udari srčka. Daj ti lepo napravi, ma kakvi. Onda ja odem u radnju, znaš, uzmem, ima tamo kod nas jedna radnja, onda ja uzmem majonez u tubi i to baš bude onako. Bude to je meni da kažem, najlepše. Najlepše u životu, pa, dobro, ja više volim Pavlak, ali nebitno. Pa dobro, nije loše ni prirodnije, Pavlak. Prirodnije. Malo je srbijanski Pavlak. Da, prirodnije, ali okej. Okay. Šta? Mito, vama šta je najlepše u životu? Pa, najlepše u životu, mogu da ti kažem, ne znam šta da ti kažem sad. Šta ti je ovako, kad ujutro kad pomisliš, ako ujutro kad se probudiš, šta ti je onako padne na pamet da te lepo raspoloži, da kažeš, ej, sad ću imati lepo. Slabo, znaš, slabo to ide kod slabo mene, da. Znači, dosta je to mnogo, teško, da. Mnogo posla. Pa, ne znam šta ti kažem, mislim, ne znam šta ti kažem. Vrlo sam razočaran. Razočaran si? Da. Ozbiljno? Da. U državu, u izbore? Da, sve kad vidim to, sve ukupno. Sve, da, da, da. Pa dobro, bit će bolje, majkom u poljubim. Ja mislim da to ide sa ovom političkom kampanjom, misliš biti bolje, a što ti misliš? Pa ja ne. Čeka, Đoko, tri stvari koje vas čine srećnim. Tri stvari koje me čine srećnim, sad ću ti reći odmah. Tri stvari koje mene čine srećnim. To je ovako da ti kažem, kuća moja. Ja okutnica, tamo sam da kažem, uća, okutnica. Mogu da ti kažem da sam tamo vrlo srećan, dobro. Samo da ne moram da dolazim u grad, ali i kad moram da dođem, ajde šta ću sad. Drugo što me čini srećnim, to su pilad moja. Pilad. Da, ja imam koliko fantastičnu pilad, ne znam da sam vam nekad rekao. Fantastičnu pilad, ako sam da se reklamira. To je kod jedne trafike, pa se skrene levo na peđe, se laži kad ideš. E to se po glavama broji, kako ste broji po pa, krilicima? Grla, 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 mi to zovemo grla, jel, znaš. Dobro, to su kikirezi i cvrglani, znaš, ukrasno. Jesi se po krilicima broji? Ne, kikirezi i cvrglani, ali su fantastična krilca, da ti kažem, kad se usole. Šta budeš te, šta misliš ti, malo krila, kakvi je ovo belo, belo pile, to ništa jedem uopšte. Samo kikirez, neke cvrglan, znaš. Znaš kad kupiš u Merkatoru i to... Pa kad, to nema veze sa životom. Upumpavaju vodu, da ti kažem odmah. Stvarno. Jedne velike inekcije imaju i upumpavaju vodu, razumeš ti? Pa nima s dime služba. Pa nego šta ti misliš? Pa liš da crkotinu prodaju? Ne verujem. I neće niko kod mene da dođe, neće država da subvencioniše da kaže, evo Đorđe, 6-7 miliona... Da.
Ma kakvi? Da. Bespovratni. Bespovratni. Strašno. Ne, neće, nego Crkotinu forsiraju. Valjda im odgovara. Onaj prodaje dole, gdje je bio u Užicu, šta je prodavao Crkotinu? Da, valjda im odgovara da nam hrane tako kad im čuli meso. Genetski modifikovanom hranom, pa da je. I treća stvar, koja je po vama lepa? Pa ja da ti kažem, to su da kažem mačke. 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 Pa mačke, da se mački pilić slažu ili? Ne, mačke te. A, joj bože ti. Kako oni se slažu? Kalispera sa mačke, žene na dve noge. O, pa ja nisam razumeo. Mačke, znači, na dve noge. Mi to danas kažemo ribe. Pa da, e, da, ribe, što da. Vi mladi kažete, jel? Ribe, da. Ar, sine moj to, ja sam stara škola. A, dobro. Ja sam kod mrce izlazio da ti znači, kažem. Mačkice, a? Pa da. Je bilo vaše vrijeme tih mačkica? Pa, znaš šta, to je bio korzo. Korzo, da, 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 ono vreme, da. Korzo, to je bio, kod mrce se skupljalo, pa onda posle se išlo, šetalo se. Mi smo znali po čitavu noć da šetamo po 20 metara. 20 metara niže, 20 metara više. Vi sigurno ne butine kao futboleri. Pa da, ja sam bio spreman. Mogu kao misli šta je ja kad zategnem ovako mišić na mene, nož bacam sad bi. Ozbiljno. Da, da, da ti kažem. A kako vezi ima mišić sa bicepsa, šetnjom sa nogom? Pa dobro, ja sam bio dosta istrenira. Možda buketa cveća koji su nosili, pa on kao... Ne, ja sam bio buketa karatista, šta je to? Ja sam kod obadova, mene je obadov karatista. Ozbiljno. Zeleni pojas, znaš ti šta sam ja bio? Ba, eto, da, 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 obadov baš bio poznati karatista. Pa to, mi smo, znaš šta, ja uzmem ciglje. Naređam 6-7 cilj i ono razbite. Razbijam sve. Da. Ja sam u špagi stajao po 24 sata. To sam čuo, o tome se priča. Pucaju mi noge, ali ništa. I neću ja da sastavim ništa. Noge svoje, ne. Baba sutli još donosi da me rani. Ma, šta biš da sam ja usto zastao da idem, ma kakvi. Svaka čast. Samo mislim da je Badao judo trenirao. A? Mislim... Aha. Šta mislite? Ja mislim... A judo, ne, to mislim da... Pa dobro, to je isto. Da, karate, judo, isto kimone imaju, da. Da, moguće, da, da. Zeleni sam imao baš dobar. Mito, brate, aj, reci mi, ovo je, koje tri stvari tebe čine srećnim? Šta ja znam da ti kažem, ovo je ako Čika Đorđe je završio, nisam završio. Čika Đorđe, molim se, molim vas samo da... Ne može da kaži da ja nisam završio, molim vas. Ajde, ajde, reci, evo. Ja tri stvari, što ja sam malo razmišljao o tom pitanju. Komplikovano. Da. More. More, jeste lijepo. Da. Vidi. Onaj... Dugo sam razmišljao o tome. Vidi sad, idem da menjam zimske gume. I sad tamo kod vulkanizera, znaš ono, krš, haos, 1000 kola, curi ono ulje, katastrofa, sve. I zamenim ja gume i vraćam se kući, znaš. I sad razmišljam, vidi. I tamo negde, na nekom ostrovu u Grčkoj, nekom malom ostrovu, isto ako menjaju gume, isto je kod vulkanizera krš. I da. Sranje i sve. Ali samo što je... Ali brate, kad on krene kući, on vozi pored mora. Mora, da. A ja? Gde ti voziš pored ja, bulevara? Ja, kod okretnice i tamo po bulevaru, to je, mislim, pa da. Neuporedivo. Da. Dakle, more. Mislim, more je prvi preduslov za lep život, po meni. Drugo što ja volim stripove, strip, volim da pročitam dobar strip. Koji ti je meni strip? Ima i više. Ja volim Mr. Noah, recimo. Nikad čito, ali sam čuo. To je jedan... pilot koji Mr. Noga zovu jer on šta god znaš ide uvek kontra, kao da je čuružan. Znaš, šta god mu kažeš, jel može to da se uradi, on kaže ne. Ne. Znaš, uvek kontra, ali na svoju štetu. Visoko moralan strip. Međutim, on voli da cugne. Imam jednu zanimljivost. Naši su, pošto je dnevnik novosadski izdavao sve te stripove italijanske Bonellijeve, bio je izuzetno kako ti kažem, u ogromnim količinama. Koji to godin je bilo? 90. godina? To je otkupio jedan čovek, jednog mog prijatelja otac, oni se Milošević prezivaju. On je poslat od strane dnevnika da otkupi kao izdanja za socijalističku, komunističku omladinu tada još. On je, to je 60. godine, kraj 60. godina. On je otišao u Italiju, iskontao i kupio Bonellijeve stripove, dakle Zagora, Mr. Noah, Texa, Willera. Da. Crto njegove, da, likove, da, to sam, da. I to je imalo jako velik uspeh. To je novosadski proizvod, ja mogu sa, da kažem sa sigurnošću. To je puklo kad su bile one čuvene inflacije, kada je strip koštao 12.000 milijardi dinara. One nule, nisu mogle da stanu, znaš li. To. I međutim, eto, mislim, ja sam ostao, da kažem, ja imam dosta stripova, volim Alan Forda isto. Alan Ford, kolekcionar sam, da kažem to. Znači, volim da vidim dobar strip, da znači, pročitam. Znači, more, strip i? Film dobar. Film dobar, da. Koji te omiljen film? Pa Divlja horda, da rekao. Divlja horda. Da, Sam Peckinpah. Da. Je... A šta misliš što on 13. ratnik, kur sam malo pre spominjao? 13. ratnik, dobar film. Ja preporučujem svim klincima da odlude to, jer to je jedan takav film lepo prijateljstvu, onako hrabrosti i junaštvu.
o pravom sistemu vrednosti na kojoj se boriš za nešto što nije čak ono ni u tvom okruženju da ti, ne, da ti smeta, nego tamo ideš ne, za neke, boriš se varvare protiv, da, znaš, tako dobro, da jako lepim. Dobro sam, Kriva sablja, pa vidiš, oni su mu rekli, ne, ovaj... Da, vidiš. Ima. Ali ovaj... Šta mislite, čekaj, Đoko, filmove, volite li gledati? A, ja obožavam kaubojski film. Ja obožavam kaubojski film da pogledam. Znaš ti šta je to? Ja imam da vidim dobro konja. Znaš? Dobro konja, ima dobro ogred. Ima ti na pećim slašenje tamo konje? Ima, kako ne? Ima. Pa ima, znam što mi ne držimo, znaš. Nama su, kad su došli Bosanci, uzeli konje. Jel smem to da kažem na radu? Sme, ali samo da vas pitam nešto, ovaj, čini mi se dobrosalje vas nešto negotivi. Pa zato što... Jeste ne, jeste dobri vi s njim ili... Pa ja sam izuzetan sam s njim, ali to je jedan, da kažem, moralni pigmej. Čovjek ne treba ga spominjati. Mislim da on zaista... Ja mislim da on sluša istinu. Aj, dobro da me ne čuju, znaš. Ja sluša emisiju. Pa ja ne verujem da on sluša radio. Sluša. Dobro, on je divan čovjek. Izuzetan stručnjak na svom mestu. Vraćamo se uskoro u studiju, idemo na jedan box s pesama pa se vraćamo. E, evo nas nazad u etru. Prije nego što nastavim ovaj razgovor sa naša dva gosta i sa našim gospodinom Čeka Đokom. Da. Ovaj, pošto sam imao jako specijalna gost, stvarno ne mislim da u ovoj emisiji još nije bio takav gost i da neće biti takav gost. Ovaj, imam, pripremio sam baš lepi pitanja za vas. Ovaj, ja ću podelim sa vama jedan status Aleksandar Kravica Sake, koji je bio prošle nedelje, odnosno pretprošle nedelje gost u mojoj emisiji, koji je pozvao ljude da se priključe na humanitarnoj akciji. Ja ću sada čitam njegov status, pa ovaj će posle Mimi i Pavle će vam reći nešto više o toj akciji na kojoj režiju račun mora se uplatiti. Evo ako, molba. Poštovani, obraćam se sa molbom za pomoć mom sinu Borislavu, koji je rođen 15. januara 2010. godine u 25. nedelji života sa 760 grama. Prognoze da će uopšte preživjeti su bile ravne nuli i ako kojim čudom preživi da će biti biljka i da je najbolje da se i ne trudimo i zaboravimo i pomirimo s tim. Gledajući svoju suprugu uplakano na nosilima kako odvede u salu, setio sam se da reč od ustati nikad nije postala, bar u mom rečniku, i od toga momenta rešili smo da uradimo sve i moguće i nemoguće za naše dete. Dali smo mu ime Borislav i krenuli svakodnevnu borbu sa bolestima, birokratijom, okolinom i ponajviše sami sobom. Bilo je, Borislav je preživeo. Kao posljedica prevremenog rođenja i čestog gubitka kiselnika ostale su mnogobrojne posljedice koje dan danas saniramo. Na sreću, Borislav je ostao mentalno očuvan i danas je veso i pametno dete. Do sada smo nekako uspevali da obezbedimo sredstva za Borislavovo lečenje i znamo nepoznatih razloga bole dijagnozu ne može da dobije do svoje pete godine, tako da nema prava da se leče trošku države. U prevodu sve troškove lečenja smo sami morali da snosimo. Prve godine smo to i uspevali, ulažući sve ono materijalno što smo stekli u životu i zdravlje deteta vam niko nikad ne može... Pardon, samo se zbunio, i u zdravlje deteta koje niko ne može platiti. Dok smo mogli imali šta da prodamo, mi smo nekako uspevali sami. Ostali smo bez ičega i morali smo se obratiti za pomoć. U tome su nam proteklih godina pomagali prijatelji, pravni sektor, privatni sektor iz sportskog društva, Blic i tako dalje. Na godišnjem nivou Borislavu su potrebno 4 odlaska u banju, oko 200.000 dinara, zavisno od banje i terapije. Svakodnevni odlazak kod fizioterapeuta 1.000 dinara, AB terapije, da sad ne nabravim, tako dalje, tako dalje. Sve ovo nama, nažalost, nedostižno. Želim još da napomenem da Borislav nijedan jedini dan nije nazadovao i da svaki dan napredujem. Ovom obom se obraćam svim dobrim ljudima koji su u mogućnosti na bilo koji način pomogu Borislavu da bude sve kao i sva ostale deca. E, Mimi i Pavle će posle malo više reći o ovoj humanitarnoj akciji, daće nam žiro račun na koji može da se uplati i da se dobrovoljni prilog. A mi ćemo sad nastaviti priču. Čeka Đoko, kako na Pevićim salašima tamo? Sunce, sad lepo vreme, jasne. Sigurno životinje sve izašle. Jasno, napolje. Lepo je vreme, sve se to što... Sem Pivića, gajite još nešto? Pa znaš šta, to propratno što ide, propratno. Jel da, guske. Guske, da, ali, guske su... Vidi, da ti kažem, nema na njima ništa. Kakvi te guske to, ne bi drža, nego baba navalila, hoće gusana da ima, hoće gusana da ima. Ajde, uzmi gusana, kad hoćeš gusana, odem na najlon, uzao sam 2-3, pa nek tamo šetaju, šta će, prkaju. Ovaj moj komšija, jedan iskopo im rupu, znaš, i onda imaju malo, da ti kažem, i vodice. A samo, ja sam imao par slučaja komšija koji su držali gusana, oni, boga mi, kad se... Da, sikće, frkće gusan kad krene. Se šišti. Ma marš na mene si skočio, ja te lebom ranim, nemaš ti to da ima u nama, kakvi. Strašno. Da, teški su, da. A tek cvrglan, ali nema, vidi da ti kažem. Nisam vidio cvrglan. Ti si u tom, da ti kažem, borilačkom sportu. Da. Vidi da ti kažem. Karateo. Kad cvrglan dođe, kakvi gusan podvije rep, kljun dole, samo u rupu.
Mogu bi doći kod vas na treningi malo tamo na peći u Salaša. Pa ti bi trebao da dođeš da vataš ovaj kao ja si gledao film Rocky, Rocky pa da. Nisam gledao. Zašto da on vato? Ah, neće, ja tebi dati kokošku veliku da možeš lako da. Onda njemu dali debelo neko. Da vidi dali debelo drogirali, je dali joj bensedin, ne može da trči. Ja ću tebi dati Cvjerglana mog da vidiš šta je Ogransko. Može. Kad on krene može. Da beži Ogranski Cvjerglan, nema šanse da ga stigneš. Je, mogu misliti šta je. Ja mogu čak da naprimo, ako hoćeš i kladionicu. Ja sam inače, ja sam inače. Ajde, ne moramo to pred gledaocem. Ja mogu kladionicu da naprimo. To ćemo posle emisije, posle drugo. Ovaj ja inače mogu, ja dosta sam brzi, za mene važi da sam onako baš eksplozivan i brz mi, za svoju kategoriju, pošto sam teška kategorija, ali sa tim Cvjerglanima vaše mislim da bi to bilo teško. Ja sam bio bantam. Bantam kategorija? Bantam. A i boksovali ste? Da, bio sam ko Sajlo. Gde ste trenirali? Trenirao sam u Vojvodini. U Vojvodini, ko je bio trenirali? Kačar. Kačar, aha. Mislim, on je sa mnom trenirao. A s vama? Da. I Anđelo Dandi. Mi smo karte igrali čitav dan. Bio Anđelo Dandi? Da, da, deli karte. Ovdje u Novom Sadu bili ste bili tamo? Ma bili smo da tamo napolju. Kakav Anđelo Dandi da dolazi u Novi Sad. Bože, svašta. Ja ste dobro kod njega dođe. Priča, to ću jednom ispričati. Dobro, ajde. Sledeći put kad dođete. Mito, ajde brate da te pitam nešto. Šta te pokrene kad si najtužniji? Imaš nešto ovako što čemu misliš kad si tužan u onim situacijama kad ono ideš bez mene pokrenu žiki da šale na čekaj djel ko sačekajte molim vas mene, pa šta ako bi pa ne pita pa nemajte pa dojde molim samo se raspravati čekaj djel ko mita Bože. Mita aj reci mi ovaj, šta te pokrenu kad si najtužniji pa vidi volim te duhovite stvari mislim naš i to je ono što je reci mi voliš muziku volim šta slušaš pa do ja sam stari punker ali punkera. Sad slušam svašta da. Slušam grčki rebetiko, to mogu da ti pričam isto jednu celu emisiju, da, to su tvoji koreni. O, to su moji koreni, da. Ovaj, Đorđe Davaras i... To su, to je, postoji patrijarh rebetika, Markus Vankaris, ovaj, sa ostrva, misli da je sa Samosa on, tip koji je rekao, tip koji je, pazi, vrlo je zanimljivo, zašto oni su njega jako voleli, zato što je imao vrlo čudan glas. Tip je imao izuzetno tešku ovu astmu. Pazi. I ostavilo traga, znači, da. On je, to je glas. Na glasne žice, da. Mali, katastrofa, da. Ali najbolji, od njega zovu patrijarh rebetika. I to je zaista neka vrsta grčkog bluza. To bi mogo da te sa svojim stricama te povežem iz Soluna, pa da s njim o tome pričaš. Da, oni to znaju. Čekaj, Đoko, vi slušate rebetiko? Naravno, kako ne bi slušao, šta? Ja sve slušam, šta? Ja grčke slušam pesme kad idem s babom na more i Šilović. Koja vam je omiljena pesma? Marija Meta Kitrina. Znaš tu pesmu? Kako ne bi znao da. Znaš tu pesmu? Slušate, možda pustiš ti dečko na radiju što radiš s nama. Ne mislim da on ne može da pušta, pošto imaju ovaj, ono kako se njihovo program što puštaju. Ja sam isto tražio da pušta rock'n'roll, čika Đoko, ja slušam rock'n'roll, stari rock'n'roll, vi ste sigurno u vaše vrijeme u kojoj slušaju rock'n'roll. Neoplanti. Jeste? Ja sam svirao u Neoplantima. I svirali ste? Da, bio sam i Žuti Leptir. Crni mi ste. Crni Leptir. Crni, da. Idemo na drugo pitanje. Šta je prvo lepo kad zapazite na ulicu? Mito, za vas pitanje. Prvo lepo kad zapazim na ulici je... Gdje živiš ti? Deca, nek, pa da sam na limanu. Na limanu, znači deca. Deca, ajde da kažem, dobro, deca su zaista ono nešto najlepšo. Ukras svijeta, da? Da, mislim to je, onako da kažem. Inače, mislim da bi malo trebalo to da se i sredim, da lepše izgledaju i te zgrade i to sve, znaš. Da, liman je inače ima lepih ovaj, želenih površina. Za te lepe sportske terena tamo ima na samo za košarku, za ulični basket to. Ima, pa ali to je, mislim da je upravo se malo trebalo fasada. To više nemaš nigde. To čekaj, Đoka, vi imate sigurno te majstore za fasadu i to tamo. Imam. Pejće, slažem čuo sam što je. Imam, jedan šanjika, divan. Da, šanjika upravo, da. Oni kad je pijan, da ti kažem, bolje radi nego ovaj Milan drugi, što je. Zezate. Stvarno? Pa da, pa on je, on kad izvuče da ti kažem one lajsne gore i to. Ali cuga puvo? A ja voli da popije, znaš. A šta je Mađar? Bugar je šta? On je jedan naš tu živi, nećem da ja pitam, pa ja ne pitam. Ne pitajte da. Pa kakvi ja ne pitam. A gdje živite pred vas tamo? Tamo kod mene, treća, četvrta kuća. Treća kuća. Pa da. Divan gospodin. Pa mogli bi njega da angažu da vidimo sa gradonačelnikom Novog Sada da ga angažujemo pa da radi. A, znaš šta, vidi, on je, da ti kažem, spor. Spor, vrlo spor, dečko. Spor dečko, a? Pa da. Tako da on, znaš, ovaj, kako zove, ja mu treba malo da kažem podstreka. Podstreka? Pa da. Ali ima on svoju operativu, svoju sigurno bi dogovorio. Ima njih 6-7. To će mi da dogovorimo. To će ja da dogovorim sa Može, ajde ti to Novog Sada, da mu sredimo kintu koju da uzmem. On će da dobru cenu, to nema šanse da on... A može pilićima se plaći to?
Pa ja mogu to da sredim ako treba, da ne čuju gledalci. Da ne čuju gledalci. To ćemo posle pričati, da vi da govorimo o transferu, ja da te ne piliće, da mi pa da... Da, piliće, ovo prebaci vamo, ja na 12. račun, njemu skinem PDV, on vrati meni minus 20% i onda posle toga može. Dogovoreno, dogovoreno. A... Čekaj, Đoko, šta je vama prvo što se zapazite kad idete na ulicu, lepo? Moji pilići, kad moram biti baš sa tako da kažem. Ajde, neću da se reklamiram, ali farba Čvarkovi baba od 1812. To je, mislim, ajde, neću da se reklamiram. Imamo čak i sajt internetski, znaš, ukucaš one američko V tri puta i staviš tačku i Čvarkovi baba i onda možda se naruči. Možda, to je odmah kako se prođe kroz Nemanovce, kad dođete na Pećevo Salaše, kad stane autobus, ima jedna radnja, tu ima jedan alkoholičar, njega ćete pitati gdje je farma Čvarkovi baba. Baba. Prvo ulica levo, ajde sam neću da se reklamiram na radiju da... Ne, slobodno, slobodno, ne, pa, slobodno, evo ja vam dopuštam. Znači, autobusom Nemanovce prođeš i kad stane autobus ima jedna radnja tu na Pećini sa Lašima. Dobro. I tu ima jedan alkoholičar, njega pitaš gdje je farma Čvarkovi baba. On zna da odgovori. Da, pa on će vas poslati, to je moj dobar prijatelj, samo što je alkoholičar, jedan živan, a iz Majdanpeka. Ajde da kaže Čvarkovi baba. Čvarkovi baba! Čvarkovi baba! Srbijanac, ne možeš sa njim ništa, znaš, pošto je dosta... Pa kako njega da pitamo ljudi, kako... Pa, ali zna, on je plaćen, da ti kaže. Ima on pivo, svaki dan baba moja njemu uzme, zato da on to govori. Pivo i pile, a? A dobro, ne. A znači, farma se zove Čvarkovi baba. Čvarkovi baba. To je iz onog poznatog filma... Okrenska. Poznatog filma, ovaj, Forrest Gump. Okrenska. Da, Okrenska. To je Ogranska ishrana. Ogranska ishrana. Ogranska ishrana, najfiniji koncentrat iz Rumunije. Dosta imamo popusta, ja tamo imam isto prijatelja u Rumuniji, mislim i tamo. Da. Mislim da u ovom filmu isto Forrest Gump bilo isto neka farma. A, da, rakove i školjke. Rakove i školjke. Noć ne miriše na rakove i školjke. Čorba je po to za taj film pravio pesu. Idemo ponovo na par muzičkih numera pa se vraćamo u studio. E, mi smo nazad u studiju, moje ime je Nenad Pagonis. Cilj ove emisije je život pobednika. Sad smo malo pripričali o tome. Cilj emisije je bio, ja sam pristao na ovo da radim, čisto da bismo to malo promenili, omladinu u Novom Sadu. Pošto je danas omladina u Novom Sadu postala totalno, kako kažem, nepametna, čekaj Đoko. Bezobraznici, cvale. Da, dosta agresivna. Cvale, agresivne, cvale. Agresivne, su agresivni. Od nego šta su, čoveče, neće da mi ustane u autobusu kad uđem. Nijedan. To je sramota. Ja sam ustajao svakom preko 36. godine. Ja? Da. Ja ako nisam ustajao, ja sam odmah dobio varijačom po glavi da ti kažem nešto. Bake. Nego šta, ja sam tako vaspitan. Da. Mi smo imali gvozdenu disciplinu. E, zato sam ja pokrenuo malo ovu emisiju, da malo pričamo o klincima, o uspesima, da može da ne mora da se bude kriminalac, da može da se bude normalan, zdrav čovjek, pravo, da vijaš mačke, da te mačke vole. Dobro si uradio, ajde, molim. Da, da. Šta kažete sebi kad potonete, čekaj Đoko? Kažem sebi, ja stalno pevušim jednu pesmu, obriši suze draga, obriši suze jer čitav je život pred nama, ti ne znaš jedina moja, kako su tužni bili dani bez tebe. To je jedna stara pesma koju ja da kažem, pa mnogi su je pevali, znaš, ali ja sam to dosta napisao tu reč. Vi? Da. Nisam znao da se baviti pesničanjem. Pa kako da ne, pa pisao sam za mnogi grupa. Rule i grupa, to mi je, baš njima sam pisao, Rule i grupa. Rule, pa jedni Bosanci što su bili u Nervoznom poštaru. Nervoznom poštaru. Pa da, i za njih sam radio i tako. Da, a niste vi možda pisao Novo godinom kucnom vratom? To nisam, znaš, ali sam pisao Budi moje Šeherzada. Da ne pričam o tome, da se ne hvalim na radiju, još neko slobodno, da čuje. Slobodno, ja sam ovdje pozvao da vi ste pozitivan primjer za našu omladinu. Pa, uspešno, ali vidite da vam kažem što se tiče omladine. Nema ništa bez gvozdene discipline. Da ništa. Ja sam prošli put sa vašim kolegom, Boškićem. Da? A šta on zna, sine moj? Pa ti njega pitaš, pa nema blage veze, on pa šta on? Po njega doveli za uvo, stavili ga u kancelari, pa nema blage veze. Ni vojsku nije služio. Pa vojsku nije služio, čoveče, ja sam godinu i po na mljetu bio u Hrvatskoj. Pa ja sam bio, da ti kažem, Robinzon. Mali debilko. Ma kako, kažem ja njemu, ti se služio, kaže u obdanište. Radosnom detinjstvu, čelicama. Ne. Bio je ovaj u dečijem selu, bio tamo u... To onda znači i laže. Kosio travu. Kosio travu, da. Kaže, znaš ti kao 10 hektara maturi treba pokositi kao travu, da. Ti čuješ to? A da je morao da jede koja što sam jeo metkove? Da. Ja sam, kad ja počnem da pucam, ja sam šarac duži. Šarac mi tralje za mljetu.
E, moj sine, bonbe. Kaže on 10 hektara trave kao maturi, da, pokosio. Da. Ali dobro, opet kažem, opet bar imao neku disciplinu, znaš, moraju da radi nešto. Da ne, pa nemoj, nešto, pa nemoj sine moj. Pa ne, nešto mora da radi, ne, nije bio raspušten, to ću da kažem. I moju obavezu. Dobro, ajde. I moju obavezu, znaš, i moju obavezu. Vaspitan je fino, znaš, da ga treba još malo. Da, da. Ali kako vezima za direktno dobro saljevim, ili nešto tu? Pa njegov, ajde da ne čuje sad. Slonite mikrofon malo pa... Njegov je brat rođen, znaš, on je sad dobro saljevim, jako dobar. A nisu rođici? Jer oni su bili u istoj stranci. Onda je poslao vetušu jednu. A nisu rođici? A nisu, no kakvi rođici? Pa dobro Savljev, to pa znači prema imate, Srbobranu Turija, sad se uskušlja se. A vamo, ovi su Srbijanci. A vi morate biti dobri sa ovim Brškićem da biste... A znaš šta, vidi, ja tamo imam toliko staža, ja ne moram više ništa, znaš. Ja sam tamo da kažem glavni arhivator, da. Dobro, i ovaj, da nastavimo, da vratimo temu. Znači, mislite da uvođenje vojnog roka treba ponovo da se desi, da bi se omladina civilizovala? Da bi mladi da idu svi na stadion Vojvodine, da budu u zatvoru jedno 6 meseci pa da vide kako. Dobro, Mito, šta ti misliš o uvođenju vojnog roka? Pa ne znam šta da ti kažem, znači... Brate, znači, uvođenje vojnog roka... Gde si služio vojsku? Subotica. Na šta si bio? Military force. Šta si bio porodu? Military police. Šta si bio porodu? Military police. Military police. Dobro, lepo. Belio pasač. Znači, si plavo, ono... Belio pasač. Ja sam čak jedno vreme menjao, bio sam čuvar zatvora. Ozbiljno? Da. Jesu bili nezgodi tamo? Pobegao mi je zatvoren, da. Zaletao se preko ograde. Kažu ovi drugi zatvorenici. Čekaj, vojnik zatvorenik koji je bio tamo u zatvoru zbog tuče, neki šta je bio? Pa bio je, ne znam šta je radio, mislim, ne smijem sada da govorim o tome. Dobro. Pojeo je neku maljutku, uzeo maljutku i pojeo, bila je pripadala dežurnom oficiru kasarne i onda drugu cipelu je našao, kako se zove, ispod cipele mu je sklonio i sipao vodu. Dobro, ne bi sad o tome. I uglavnom on kaže, on meni, idem ja, kaže, ja ne mogu više u zatvor. A mi na neke radove imaju zatvorenici. Kaže on, ja ne mogu više, kaže, idem ja. Pa ja rekao, kako misliš, idem ja? Gde ćeš čuši? Nema, pertle nema. Pertle nema, znaš da izvode pertle, znaš, da se valjda ne obese. Ali nisu oni obesili sa mnom, im je bilo dobro. Idem ja, kaže, ja ne mogu više, znaš. Pa ja rekao, pa ajde ti, kad sad misli. Kad već moraš... To on se zaleteo preko ograde, preskoči i ode. Dezertirao. Čekaj, Đoko, to je dezertiranje, ali to... Čist dezerter! Čist dezerter! Pa šta mislim da ja s mljeta nisam teo kući moje da dođe? Jel? Prijelo mi je, jel? Nisi ti istuži, da sam rekao? Na mljetu, ja sam bio godinu i pol dana, moram narediti Titovo, Brozovo vreme. To je vojska bila, sine moj, da vidiš šta smo radili. Ja kad bacim mrežu, pa kad izvadim lignje, čitava kasarna jede na mljetu, sve što ja izvadim, znaš, ja sam inače bio kuvar. Pa vi nemaš služao, ti niste radili. Pa, u vojci, eto, nas iz Vojvodine, baš ja, što nas... Ja u narednih 20 godina, ako budem još nešto da pridu do svojim svetonožu, ja ću biti ko vi, da, mislim. Jedan makedonac možda bude desetar, a ja, koji sam, da kažem, na domak Novog Sada, ja sam kuvar i perem tamo sudom. Ja sam mislio sebe da sam svestran, ono, kao kickbox, kao tu, ono, muzika, sviram, pevam. Imaš ti vremena, imaš ti vremena. U šahu, pišem pesme, kao nešto, imaš vremena, imaš vremena, imaš vremena, mlad. Ali već u mojim godinama ste već bili kapacitet. Šampion u karatu. Kod Badova? Da. Dobro, lepo. Ajde, čekaj, Đoko, samo ćemo posle. Tri ljudske osobine koje te osvoje? Tri ljudske osobine. Kad su poznao s nekim? Elokventnost. Dobro. Duhovitost i poštenje. Ajde, ali to nemaš odmah vidjeti, jel? Da, to tek posle vidiš, da. Jer stvarno, to je tako. Šta ti, s nekim tutumrakom koji nije ništa, šta ćeš ti se? Ili s nekim džubretu. Da. Ne može vam se... Uopšte nije duhovitno, tako mislim. Ja mislim svaki čovjek odašilje energiju neku, da pozitivno, da li negativno, znaš. Jel ti znaš da postoje energetski vampiri? To znam. Da, energetski, naravno da postoje. Ja sam jednog sreo, dobro. Čekaj mi to, di ste ga streli? Pa, šta, energetskog vampira? Pa to je jedan što radi sa mnom u kancelariji. Torbica se zove, Dragan Jove oca. Znam ga. O, nisi sa meni moj. Ja na poslu svaki dan, bar 2-3 sata bude. Ja dođem kući slobljen kao da su me tukli, čovek. Pa ja ne mogu da sedim normalno, Bog te ubio. Busanac. On misli sa energiju, Jovin sino, to je Jove Torbica. To tamo iz šume kada ovo dođu, to je strašno. On kako je meni on energiju posisao, pa to da vidiš ti, pa ti ne bi verovo svima. Jeste, postoje takvi ljudi. Ja mislim, da. Znači, Torbica... Energetska vampir. Da. Dobro, Mito. Kaže. Duhovitost, poštenje. Pa da.
i šta smo rekli? Elokventnost. Može se pa mora biti naš, ne može biti neki ko je, da, da, da. Kog gleda tebe i on... Da, šta ćeš ti? Da, da. Tele, tele. A voli da čitaš? Volim. Sad čitaš? Sad trenutno čitam, sad opet ispašće da ja zbog, mislim, ali čitam neki putopis iz 60 neke, Francuz je tip po grčkim ostrovima. Koliko sam, izvinite što prekidam, koliko sam se družio s tobom, ako u druženju s tobom sam skonto da jako voliš da putuješ i jako voliš Grčku. Volim da, Grčku, možem da. Voliš Grke, da. Da. Zbog čega je to tako? Zato što su carevi. Jesu ono, jesmo? Da, da, jesmo. Čekaj, joj ga studio, a? Šta je mista? Dobro, ja isto cenim. Grci, a? Mogu da kažem, da. E, a zato što se rekli se lepo za Grke, da možete dođeti ko mene trenirati, ja ću vas lično trenirati, da znate. Ne, pa ja mogu, znaš, vidi, ja mogu tebi da pomognem. Jer ja tvojim, da kažem, koji treniraju, ja mogu da im donesem bela mesa da jedu, proteinski da se mazdi. A, to, a, dobro, o, izvijete, ja, da unose, ja sam počeo smjena, to sam mislim, možete im pomoći tehnici i to. Da, a, pomoguju to, da, da. Samo rad nogu, samo rad nogu. Pa znaš kako, Liston, kad je išao, samo rad nogu, igraj kao leptir, udaraj. A šta mislite za ovog formena? O, to je bio fantastičan borac, udarač. Nije imao tehniku leptu. Kada Bahija. Kada Bahija, teška. On je posle bio popa. Popa? Da. Ne, mislim, on u toku karijere bio popa. Jel? Da. Pa on je u toku karijere postao popa. Pa te aminuje prvo. Da, prvo te prekakla, te onda švajza. Je, rođeni zabavljač. A koji se pomovali trije si bi neko se odmah osvoje? Ljudske. Znači, sretnete sa nekog maloletnika na ulici i šta vas osvoji kod njega, ako vas osvoji? A mora biti dobar dečko, da ti kažem. Tu ste u autobusu. Pa mora biti vaspitan, mora biti dobar dečko. Što kaže kolega ovaj Dimitrija. Mora biti, da kažem, elokvantan, mora biti nekako, da kažem, pošten. Pa to su neke osobine koje da treba cijeniti, zaista. Mislim, da, ako mora čovjek da bude, jer inače je problem. Problem, a? Pa da. Da, pa dobro, lepe su osobine. Mislim, ja isto da stvarno treba biti ovaj... A to sve ide iz kuće. Pa šta ako vole malo, nek popije, pa nek tako popije. Tako, ja sam isto pio, čekaj, pa nek popije, isto sam pio, da popije, pa nek provodio popije. Provodio se kao mali, izlazio od dvije mačke. A ja uzmem čokoladu što je baba sakrila na mene iz pička, da ti kažem. Pa nije to u redu isto. Pa i baka? To nije u redu, pa da. Pa i sad da ti kažem. Pa dobro, neću da pričam na radiju. Dobro, i sad ona mene pa na ljuske od, da se kleči i tako kad sam bio tako. Ne, treba ni tako da ti kažem. Pa da ti kažem odmah, mislim. To je već jedan oblik sadizma. Pa to je bilo tad, to je bilo tad normalno. Di god prođeš, ona ispruži dlanove, pa onda pa... Pa bira šibu. Od čega ne bolje šiba? Od ono, kako zove, od lešnika. Lešnika, kad to pucne. Idemo dalje na par numera pa se vraćamo u studio. Evo nas nazad u studiju. Dimitrije, da si gledao možda Slavoljuba, legendu klizog slagalice? Da, da, kralj, da, kralj, gospodin Slavoljub. Znači, ja sam pet nazadih. Pa od imena ej, se vidi, već kreće. Jo? Kad pita o besemog gledalicima, kako ga pita koliko slavima vaša reč? Nema ništa, nema ništa. Ništa, čutanje je zlato. To je zaista predivno. To, da. Ne znam kako je on uspeo da uđe. Čovjek je u prvoj, da ne znam kako uspeo. Jel oni imaju neku kvalifikaciju? To je bilo 96. ili 97. godine, bilo, ne znam da li imaju kvalifikaciju, ali treba uglavnom dva kviza da odboksuju, što bih rekao. Možda je bio stranački preko Jula. Ne, tad nije bilo, kako zove, tad nije bilo kao nešto ti... Ali Jul. Ne, nije bilo to tako da se provera, nego on je došao na, onako, sa kravatom, sa svime došao. Da, kao, da, neki elokventa, neki gospodin, neki naučnik. Sa Sorbone. On je prvo emisiji imao nula poena, tako? Da, imao je i minus onda. Ne, i onda kada ga pitala, pa Slavoljub kao nula, pa eto, kao bitno da je pozitivna nula, kao sljedeći put će biti bolje, malo trema, ovo ono, i sljedeći misli za žiju za minus pet. Da, carst, da. Carst. Ali je znao, znači jedno pitanje je znao, ko je donao spoljnu politiku, ko je donao ustav u spoljnoj politici 1844. Kako se prijavio, ovdje nemam pojma, ko je Slavoljub? Ilija Garašanin. Znači, strašno. Tako je Slavoljub kliza slagalice po meni ove nedelje, junak ove nedelje. U čemu studiš da budeš uzor mladima? Pa evo mi to što radimo, državni posao, cijela ta priča. To je neka priča u stvari o predrasudama, o toleranciji, o tome da je stvarno tako u državnim firmama, šta misliš? Pa vrlo slično. Ja sam pričao sa Boškićem i vrlo slično, i Saki mi rekao, on je radio u državnoj firmi, kaže da to ne mogu da skoro tvrdim, pa tako. Pazi, ne mogu da tvrdim. Ja, moja firma u kojoj sam radio je bila državna, pa je posle postala ruska. Tako da, dok je bila državna, vidi, bilo je, da ti kažem... Samo te pometu nogu, a?
Bilo je onako, mislim, ništa. Ali, ovaj, nije to svugde tako, ne mogu da kažem. Ne. Ovo je jedna izmišljena firma i to je posebna kancelarija, ljudi pred penziju i ne. Mali zaštićeni jedan koji je tu doveden da ništa ne radi. Pa da. Ne. A to su sukobi na više nivoa, stari i mladi. Dođoš i to je ova klasična novosadska priča, onda dođoš i ne, realna priča, skroz je realna priča, da. Da, ima nekoliko nivoa, međutim, ono što se trudimo i što bi želeli da postignemo je da te predrasude se spuste na najniže moguće grane, jer to zaista je na, te predrasude su jako velika zabluda i mislim da to mora da se... Kaže, negdje sam pročito sada, to je negdje bilo prošle, negdje sam pročito, negdje jednu tezu, kaže, mi smo, kad smo rođeni, kaže, i u tom periodu do 3-4-5 godine, kaže, nismo znali da mrzimo, nismo naučeni da mrzimo, nismo rođeni da mrzimo, znači ni Crnce, ni Kineze, ni Rome, ni ne znam šta, nismo znači rođeni da mrzimo, znači mi smo naučeni da mrzimo i tako isto kao bismo, tako bismo mogli da naučimo da volimo. Pa da, znači, to da budemo naučeni da volimo, tako da isto, isto razmišljamo o tome da... To se trudimo da postignemo, da... Odlična, odlična stvar, ja kažem, vi ste i Caki, baš smo pričali o vama, ovaj... Da ste, nešto, da ste nešto najbolje što se desilo u Novom Sadu posle Balašević. To je Caki rekao. Neću da ja sad pričam. To je Caki rekao. To je Caki rekao. Caki je bio njegov basista. Šta misliš, Čeka Đoko, za te državni posao? Pa šta da ti kažem, volim da pogledam da se nasmejam. Ima ovaj naš čvar, ko može dobar. A rođe ti zabavljam, šta i što se dali? Dobar. A ovo je Tormica, kako je bilo? Ja ga ne volim. Ne voli ti ga? Pa šta ja znam. Dobar. Dobre, nije baš nešto, ne mirišem ga, znaš, zato što... Ne mirišem? Konje su nam, znaš, kao oni meni... Al... Da, ba, šta je? A ovako? Pa dobar je, dečko. Miriše? Dobar je. Da, okay. A Boškić? A Boškić isto, njega isto. Šta da ti kažem, da. To je jedan... Dobri su sad trojice, da, ovi čvarkovi da odlično. Pa da, pa dobri su, ali čvarkovi, najbolji je čvarkov. Kažite mi, Čeka Đoko, šta nedostaje Novom Sadu po vama? Novom Sadu šta nedostaje? Sad ću da ti kažem, Novom Sadu nedostaje. Vi ste iako stanovnik Pejića i Salaša. Da, ali dobro, ja sam da kažem... Tu ste Korzo... Ja sam godinama živio u Novom Sadu, da, ja sam stari... Gradsko dete, da, ja sam... Pa ja, do 30. godine ja nisam vidio prašinu na cipeli. Šta je s tobom, čovječ? A nosili ste cipeli? Dobro, ja sam ranio... Kao što nisam, pa šimike. Pa dobro, ja sam ranio kad sam bio u Titelu, znaš, ali... Eto, da kažem... Ja sam bio glavni tukađija. Ja sam bio tukađija glavni. Znaš ti šta je? Jesu zvali apostol. Kako nisu bežali od mene. Da. Od mene su me... Mačka beže od mene kad me vidi. Pređu na drugu stranu ulicu. Ja sam čuo da su zvali apostol. Pređu na drugu stranu ulicu. Apostol, apostol. Ja nisu tamo, ja sam bio tukađija glavni. Zvali su me Đorđe tukađija. Đorđe tukađija. Zato ne, Nadima sam... kao apostol, kao bi glavni bio. Kao da, ma da, niko nije smeo da priču. A ne znam, zato što su nosili apostolke ili zato što ste bili baš tukađija glavni. Imao sam i apostolke. Šta nedostaje Novom Sadu? Novom Sadu nedostaje, da ti kažem, malo više organske hrane, zdrave hrane, pilića, da jedu ljudi, eto, ja neću da se reklamiram na radiju, ali da kažem da, eto, slobodno vi, Čvarkovi baba. Slobodno vi reklamu. Znači, kad slobodno. Dođete do ovi nema novaca i kad iziđete iz autobusa, i onda ima jedna kafana, nije kafana više radnja, u kojoj on ispred sedi, i onda njega pitate, gdje je farma Čvarkovi baba? Evo je ovdje! I vi krenete kud vam on pokaže, dođete kod nas, kupite tu hranu. Znači, biće... malo više pilić treba. Da. U Novom Sadu. Mislim, da, eto to. I da se malo više sredi grad, jel? Mislim, u smislu da bude šareno. Šareno? Pa da, neki šareno, samo nek se igra. Ja isto mislim. Ali, proputao sam stvarno ceo svet i mislim, Novi Sad je jedan najljepših gradova u svijetu. Jeste, ne mogu da kažem. Da. Novi Sad je lep grad, ima lepu tvrđavu, ima lepu plažu. Ima Dunav, ima Frušku, Frušku goru, ima... Jeste, šetete Frušku goru tamo? Šetam. Šetete. Do manastira Hopovo i vratim se nazad i onda ponovo do Hopova i vratim se nazad. To je 15-20 km. Ja sam Picigen bio šampion isto. Ne znam da je to znaš. Nisam znam. Pa mi smo Picigen, to smo... A gdje ste igrali na pesku? Tu dola odmah čim siđeš na Kerečaku. A na pesku? Da, na pesku, na Kerečaku. Čekaj, Picigen je futbol kao što se... Rukama, opa, diži, ovaj baca, ovaj baca se u pličak, ovaj pade, ovaj glavu mu udario, razbio mu glavu. A ste vidio ovi Kinezi što igraju odbojku, on s nogama, šta on je futbol, on je kao... Da, Kinezi se vaš šta rade. Ja kad sam vidio Kinezi šta rade, kako on može da napravi, da ti kažem, kišobran da košta 70 dinara? Ne napravi, manje da košta. I manje da košta od 70 dinara. Svaka vam čast, Kinezi, želim da vam kažem, Kinezi, braćo moja Kinezi, svaka vam čast,
Uzmite samo da bude vam bolja hrana, jer vam hrana ništa ne valja. Ja bih sve te Kinezu njihov Japan vratio, verujte mi. To što kaže naš narod, da. Čika Đoko, hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala i vama i slušalcima. Zahvaljujem vam se od srca. Nadam se da ćete dalje biti tako raspoloženi, elokventni, pametni, da ćete uspeti sa farmom Pilića, vaš čvarkovi hvala baba. Hvala, isto ti želim sve najbolje da ovaj meč što bude, da kažem da pobedimo. Hoćemo. Da. Vi ste prvi gost u primjer redovno će želiti. A možda biste mogli nositi runde? A mogu možda da ti savete dam, znaš, kad u pauzi, ako vidim Ugljim da si budete. Pa da, ja ti kažem. Sad ga udri u pleksa samu, pleksa sa ogara. Pa da, to ću ja reći, ne boj se ništa. Ovo ništa, znači mi se redite, budete vi pored mogu Miloša Milutinova, trenera, da budete vi. Pa da, može, dogovoreno. Pa ako vodu mi sipa tu, na vodu, ako pa gumu perete, pa da, dogovoreno. Nemoš ti šta da... Dogovorili smo se. Mito, brate, hvala što si bio. Hvala i vama, ulepšao si mi dan. Ulepšao si mi dan, znaš, da kada mogu da cijel dan se smijem. Majonezu. Samo molim vas da sljedeći put taj čovjek, ovaj, on je toliko nepristojno, ništa nije dobro. Čekaj, Đoko, nije dobro, dobro. Ja ću... Ovo je normalno, sa čemu se radi to? Čekaj, Đoko, sve okej, vidimo se, prijatno. Prijatno želim, živio! Ovo je dobro, postiđe nemoj. Ne, ne znam, mislim, o čemu se radi, šta je ovaj, tvoj rođak, šta je u tebi? Pa nije, čuj si, i svi me je ne pusti ga preko stranke ušao, preko stranke mi došao. Druže, moj, pa ja ništa nisam...